On je danas pokušao da se približi. I sad Da. Gdje kad si izlazio nas? Garat, stani slučajno. Nemoj da radimo sa glupost. ti ja? Da. Ja sam tebi rekla. Pa sad sam ti pogledajem zašto ti sad radiš. Znam, samo mi bude neprijatno kad mi sve to kažu, kad izađem, kad mi evo kažeš, odmah ajmo da pričamo, razumiješ? Toliko očigledno. Razumiješ? Nema veze, nema veze. Nema veze, mora. Zamolila me da uđem tamo i da mi kaže što ima da kaže. I to je to. Ali me nervira teme. Rekla je da nikada protiv mene ništa nije imala. Rekla je da je nervirala samo to što mene boli ona stvar dok oni svi rintaju. I rekla je da to nije bilo zbog onog što ja mislim da je oko tebe. Ja sam joj rekla izvini. Rekao to da li je bilo išta između vas. Ja sam posljednja saznala. Drugo, moja nije stvar da ja to rešavam nego njegova. Rekao je da to trebalo mjesec dana, nije ništa bilo ozbiljno, da ste ušli odvojeno ovde. I spominjala je mnogo šta. I to što se između njih dešavalo i šta je ono... Iskreno, Filipe, se kaže, mene sve te priče jako smaraju. Zato sam ti htjela da ti izvučem. Stvarno nemam protiv devojke ništa, ali ne želim da slušam te priče. Znam da ti si meni na to stvarno, nemoj Filip pričanje, nemoj. Jednog sam pitao da mislim, sam rekao, neću više komentariš, da sjeda si pored mene. Znači, znaš šta sad ti pričaš? Neću, ne dopustim da si glas. Nijemo se. Vidite se šta? Sad evo sam odlučio, ko smo živali. Da budemo još doći. To je sve. Znaš? I ti vam malo večeru. To može. Srećka u moje.